Znaš li ti ko je ovo? Pogledaj dobro, pogledaj! Jel ti čuješ šta te ja pitam? A ti nećeš sa mnom da razgovaraš, jel? Ni zdravo da mi kažeš ko da je pseto ušlo. Sad ćete da vidite koja je to mafija. Mala je ovo zemlja koliki je on izdajnik. Rođenoj strini nije pisao 20 godina, svi to znaju. I niko ništa ne preduzima, pa to je sramota. Šta se ti smečkaš? Ne mogu da verujem da postoji čovjek kao vi. A što? Vi ste ludak. Smem li nešto da vas zamolim? Izvolite. Pomozite mi da vas ne ubijem. Razumiješ? Ja sam uvijek bio na ivici nekog da ubijem. Nemojte to vi da budete, nemojte, molim vas. Nemojte vi da budete, da mi platite za sve one koji su me ponižavali, koji su me mučili. Nemojte vi. Izvinite, nisam mislio da ćemo ovako da razgovaramo. Ali vi ste krivi. Stalno izazivate. Ponižavate. Ali, prijatelju moj, nisi ti mlad, pa da ne znaš šta radiš. U godinama je kad se ne prašta greška. Mogu li ja vas nešto prijateljski da zamolim? Izvoli. Da se prošetamo do gradske bolnice. A što? Jer izgledam loše? Veoma loše. Pa umorio sam se, brate. A i moje srce baš... Živci. Živci? Da. Živci su vam popustili. Jakovljeviću, pa ti nisi normalan. Šta ti ideš s tobom u bolnicu pa da me tamo odvedeš kod lekara da me zatvore u sobu kao lodaka, jel? Jel ti misliš, Jakovljeviću, da sam ja lud? Sa vama više neću da razgovaram. Čekaj, Jakovljeviću, čekaj malo. Da prvo ovo raščistimo. Jeli Jakovljeviću, jer ti misliš da sam ja lud? Vi ste svakako bolestan čovek. A kakva je to bolest, Jakovljeviću? Ja sebe ne mogu da vidim sa strane. A nije lepo, Jakovljeviću, da budem lud, a da to ne znam. Nisam ja lud, Jakovljeviću. Ja sam savršeno normalan. Nisam lud. Halo, hitna pomoć. Molim vas, pošaljite odmah jedna kola. Hitno samo, molim vas. Težak ludak. Uništen sam ja od lekara Kola dolaze za 5 minuta. i ostalih idiota. Osjetio nisam lepoga života. Ostao bih sa vama, ali ne mogu doći, vaš brat, on bi me ubio. Živeo sam teško, bedno, tanko.